Ćao ljudi i dobrodošli na ovaj novi livestream! Kao što vidite, igramo... ja se izvinjavam. Kao što vidite, igramo novu igricu. Zove se Pet Story. Ja nemam pojma u što se upuštam, jel mi verujete? Znači, pročitala sam da kao fora je... What? Da kao ću ja biti usvojena od prilike. Znači, šta da uzmemo kucu? Ima da ovo isključim, da me ne nervira. Znači, kucu... Ovo mi deluje kao vuk, jel tako? I ovo mi deluje kao neki medved. Nemam pojma. Šta je sad ovo? Trilioni, milioni. Ja, ovo mi deluje kao neki... Select. Ajde, uzet ćemo ovo, nije ni bitno. I šta sad ja ovdje radim? Ovo je neka story igrica, kao što vidite. Šta je ovo kao da igram ovo skakanje? Okej, šta da gledam. Ja, treba se čekaju svi igrači. A što ima ovako malo igrača? Hello. Okej, tu smo u kamionu. Znači, klasičan story. Nadam se da ovo neće dugo potrajati. Dodo se kao na serveru nas ima 6. A treba 10 za ovo. Šta kaže chat? Ništa. Zgleda ćemo igrati samo nas dvoje. Znači, ja kažem vam, nemam pojma u što se upuštam. Tako da, vidjet ćemo za 4 sekunde. Iskreno, nemam pojma, nadam se da je dobra igrica. Pisalo je nešto kao, znači, igrica je definitivno za sve uzraste, okej, još se zove cockroaches while they're flying. Treba da izbjegavamo bubošvabe kad lete. Nisam znala da bubošvabe mogu da lete, ali dobro. Waiting for players to load. Kao da nas ima 60, znači ima nas dvoje. Hello. Skip intro. Dobro, i šta mi se treba da radimo? Okej, mi smo kao u nekom vrtiću za pse, bukvalno, pogledajte ovo. Aha, mogu da kupim moje koskice. Kaj je ovo, hello? Hello? What? A što je ovo u boksu? What? Čivava. Dobro, znači ja mogu da kupim moje koskice, definitivno što je ovo. Eat. Dobro. E, ja mogu da ujedem. What? Šta je s muzikom? Mogu i ovo da pojedem? Ne, ovo je voda neka, šta je ovo? Bro, nemam pojma. Znači, ja sam izgleda pojela svu hranu koja je bila da se pojede. Dobro! Okej. Mislim iznad ovog besnog. Ljudi, znači, imamo hrane. Daj hranu! Mi treba da vidimo hranu. Ovdje neka hrana. Nema nikakve hrane ovdje. I'm the first cooker you will ever meet. Šta? On je kao najčupaviji. This is what... Adoption centar, aha, znači mene neko treba da usvoji, what? Što se sada desilo? Daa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 a
Suzi, dobro. Ona ne razume naš jezik, dobro. Što je ovo? Aha, ovo je kao rengen. Okej, cool. Kaže, verujte mi, probali smo kao da razgovaramo s njom na našem jeziku, ali kao ona će dobro brinuti o nama. Mi možemo da se igramo ovde, yes! What? Ovo kaže kao ne, ljudi su odvratni. To je ovaj besan koji je u boksu. Okej, kaže, ovo je slicer. Kao, klonite se tog psa. Dobro. Kao, on je u kavezu sa razlogom. Kaže, kao, bit ćete ovde zauvek, kao i ja. Slicer možda zna nešto što mi ne znamo. Kaže, kao, čula sam da će da ga vode. Kao da ga uspavaju, ne! Meni iskreno... Kaže, kao jednom kada kao neko ode tamo, kao nikad se ne vrati. Ne! Ali kao vi ne morate se brinete za to. Kaže, dobro, usput, zabavite se. Oh my god. Gađem napolje, ne mogu vjerojatno. Mogu! Okej, šta ima ovde? A ne mogu da idem tamo. Neko dolazi, hello! A šta ima okolo, nema ništa, šta je ovo? Collect. Dobila sam nešto. Okej, neko je tu koji šisa, mogu ja da nađem još neke stvarčice. Uj, možda mogu da se popnem ovde. Mislim, ovo sigurno nije napravljeno slučajno. A, naravno da mogu. Mogu da kao skupim neke stvari, šta je ovo? Ok, dajte ove koskice. Kaže, kola su stigla, neko će biti usvojen. Dobro, malo se bojim.
Kaže, kao imamo posetioca, bojim se. Okej, iz nekog razloga verujem onom koji je u kavezu, ne znam što. Mogu ja da idem ovdje, ne mogu. Dobro, ko je došao, čekajte, ja ovdje skačem po krovovima. To je neko usvojen, sigurno. A gdje onaj moj druger, ne znam. Neko je usvojen, dobro, ko je ovo? Neka baka, baš dole je super. Ćao bakice, abav. Kaže, dobro jutro, slatka mala. Ja se zovem Gertrudis, ali možete me zovete baka. Ćao bako. Bako, čao, budemo sve na. Kaže, čao bako. Ili, da li hoću? Ovaj brat sigurno zna nešto što mi ne znamo. Mada deluje mi opasno. Kaže, da li biste želeli da kao usvojite životinju? Da, ja volim životinje. Ma da ova baka možda samo tako deluje naivno, razumijete? Nemojte da dozvolite da vas izgled nekad zavara, znači ljudi, verujte mi. Okej, okay. Rekla je baki da je kao pratimo, dobro. What? Ovo je kanela, dobro, znači ovo je neka kuca, okej. Okay. To je ona, slatka je, iskreno, meni se baš sviđa, ima ove roze mašnice. Kaže, ona je super kao vesela i prijateljski nastrojena. A ne, ovo je sreza u mene! Ja nemam mašnice, ali nema veze. Kaže, ja dosta kao jedem. Ova mi je izređala. Evo ga kauč, to je ovo što je sa mnom. Kaže, on pije vodu iz toaleta i spava cijel dan. Ovo ga slicer. Slicer ne valja. Kaže, kaže, on je jako agresivan. Ne. Kaže, njegova posljednja nedelja sa nama. Oh my god. Ja mogu da lajem. Ja slučajno kliknula. Kaže, koga biste htjeli da uzmete? Nemojte mene. Mislim mene, kauču ili kanelu, nemojte mene. Ja ću da razgovaram sa slicerom da vidim što ima kod njega, ali kad ova ode... A on će sve da nas uzme! Šta? Okej, okay, idemo bar zajedno, hehe. E, neki item opet. A ne znam šta su ovi itemi, čemu služe. Idemo u babin kamion, okej, okay, let's go! Ima što neki item, ne znam ti itemi čemu nam služe, iskreno. Ali, kao valjda ćemo skontati, zar ne? Može ima nešto u kontišu? Ima garant nešto. Ja sam rekla da ima nešto u kontišu, ljudi. Naravno da ima nešto u kontišu, a mi kao kuci idemo u kontiš, of course. Tu smo, jej! Dobro, bakiće, biri minjuška. Time to go home. Home. Znači, konačno, ljudi, ćemo imati neki novi dom, neku novu kuću. A što mi možda pobegnemo odavde? Hello? To nije fair. I ostavili smo slicera. Ona je sve nas usvojila sam slicera. Okej, okay, evo nas kod bakice. Ćao, bako! Prodošli kući, jej! Vidimo kako kuću ima baka. A ne možemo napolje, dobro, iz nekog razloga. Baka nas već zaključala, ok. Ok, bako, sve što malo skačemo ovako. Ko pavijani. Ajde, jedemo na S. Rupa za miša, preslatko. Kaže, kao naći ćemo sobu za spavanje kasnije. Low item koji treba se pokupi. Da, doduše, kažem vam opet, ne znam što točno radi ti itemi, ali valjda ćemo skontati. Kaže, vi ste verovatno nove životinje. Dobrodošli, ćao, misti. A, imamo i pingvina. Ne, pingvin, čuj mene, bože. A, pigeon, to je golub. Kaže, ova kao ja mrzim golubove. Što? Što mrziš me na golubove, što lupova gluposti? Hrana, nice, njami, njami. Kaže, kao treba mi vas pomoći, pričat ćemo uveče. Dobro. Na kamin. Baka, buržujka, gledajte kako kuću ima. Aha, ovo su kao neke kocke koja treba da skupljam, ali mi nije baš... A ne mogu sad vam, dobro, pa je mrak, okej, polako. Aha, nisam se pomerila. Dobro, je li ima nešto iza? Vidite gdje se sakrio ovaj malac. Kaže, baba ide da spava, dobro.
Okej, okay, a mogu neko izdjeti, ima neka trasa ovdje. Kaže, sada... Ovo će malo da vas uplaši. Evo ga, golub. A tu je golub! Ali kao svake noći kada baba ide da spava... Kao bubašvabe napadnu kucu, što? Bukvalo, iu. Buba švabe, bra. Okej. Morate mi pomognete da ih ubijem. Hana, jese ujeda, dobro. Kao, ne smijete da ih pipnete dok lete. A, znači, tu su. Dobro. What? Sad ću ja vas ovdje na ulazu. Možda ih nema više ovdje. Dobro. Se čuju ko neke... Ko neki demoni, šta je ovo? A! Ne! Begaj od babe! A zato babe još će nas životinje. A! A! Šalim se! Rekli su kao da ne treba da ih diramo dok spavaju. Smo ih sve rešili. Kaže, wow! Zapravo ste ubili sve bubo švabe! Kaže, baba, kao što su svi ovi zvuci. A, vidi ga golub, baš ga briga. Kaže, kao ne ljuta, okej, mi ćemo kao spravimo spamo. Kao, bolje se vratiti da se pretvorite spati, dobro? Okej, pretvoram se spamo. Pa će baba dođi da vidi da mi zapravo spamo. Okej. Morala sam kao loše sanjala. Baba jedna misli da loše sanjala. Baba, tvoji loši snovi su java, nažalost. Razumeš? Znači, tvoji loši snovi su realnost. Imaš buba švabe, bubi šarbe. Kaže, pa sad smo zaglavljeni ovdje, dobro. Ovaj kaže, haha, zaglavljeni, nije smesno. Kaže, ne možete čak ni da ulovite nešto. Dobro. Kada li misli nešto pametnije da radiš? Pogledajte nešto li će ovaj glob, ljudi, please. Ide da ulovi neku patku. Nije mi jasno, ali dobro. Kaže, trebalo bi da naučimo jedni druge nešto. Ja bi htjela da idemo za pingvinom. A, pingvinom, zašto je pigeon? A za ovim golubom, bre, zašto realo pigeon, pingvin, malo mi je kao slično. Kaže, ajde probamo da otvorimo prozor, bravo. Kaže, kao, znate da sam, nisam bio ozbiljan? E, pa mi jesmo. Dobro. Kao, jel vi shvatite u kojoj ćete nevolje biti? Paš nas briga. I ti ideš s nama, čurka jedna. Dobro, ste god. A! Mi smo pali ovdje. What? Upali smo u smeće, oh my god! Dobro! Ovo je loše, zar ne? Mislim. My god! E, pojela nešto pokvoreno, vjerovatno. Okej, vidimo šta se ovdje ima. Pogledajte, mi smo bukvalno na smetlištu. Ovdje su neki auto udari, ovat. Ovdje, kako vidim, nema ništa. Okej, pokupimo i ovo, I guess. A mi ćemo možda moći da izađemo odavde. Dobro, kuliska. Ovdje iza nema ništa.
Moramo kao da napustimo ovo mjesto i da odemo kući. Kao ova vrata su zaključene, moramo da nađemo ključ, dobro. Znači sve prvo ja nešto da maznem. Okej, ovo je našo ključ već, bravo. Dobro. Neki miš je uzao ključ! What? Znači, neko ne ide po ključ, ide me okolo, mislim što da radim ljudi. Idem po ovo. Znači ovo je, ovo, hoćeš ključ. Ovo će nam trebati nešto ludo za uzvrat sigurno. Kaže, dozvolite da vam kažem, moja porodica je jako gladna. Brate, živiš na smetlištu. Treba nam neka hrana, dobro. Kaže, ovo čekaj! Oni hoće da nas pojedu, ludaci! What? U, jaki su i miševi. Oh my god! Ubijajte broje miševe! Ovi pacovi nas ujedaju, alo! Pacovi, buđavi! Ovi si zaglavio, glupi pacov. Ima li još pacova? Kao šta ste uradili moji familiji? Podbranili smo se! Kaže, hoćete ovaj ključ? Da. Morat ćete me uhvatiti. Bože, ovo nije normalno. Evo, sad ću ja te uhvatim. Vidim. Palila mi je mrvica! Uhvatili smo ga. Yes! Ubrzo sam. Kaže, hvala za to, nema čemu. Ovo je miš je lud, bukvalno. Kaže, uzmi taj ključ. Uzmi ključ, ali bukvalno ne vidim gde je. Dobro. Ja sam tako uzela. Aha. Dobro. Dobro, otvorit ćemo ovo. Okej. Dobro, to ne bi trebalo bude toliko teško, zar ne? Ovdje nešto što treba se uzme. Okej, što je ovo? Što je ovo? Kaže, gde smo mi, bukvalno? Ja ću pokupim ovo, ljudi, znači to je zapravo poenta ovoga što ja radim. Ajde da vidimo kao da možemo nađemo neku pomoć. Znate šta, ja bih prvo uzela da jedem ovo. Ne znam, idemo da pričamo sa vozačem. A gdje je vozač? To imam verovatno. Možda neka htjela da uzmem ovo. A! To nije bilo ni blizu! A! Ovi tu meni je trubite bre! A gdje odi ovaj? Mi treba pričamo verovatno s ovim. Ali kao zanimljivo mi kupim sve ove fore, razumete? To sve ove gluposti, sitnice, tako da ovaj nas prati. Av, šalim se. Hvala, hvala, prank. Okej. A gdje je u stvari taj vozač? To možda ovaj? Možda i nije. Nije. Vozač, znači autobusa. Gdje je vozač autobusa? Što ne znam. Ili su glasali da idemo do parka, možda ja nisam lepo vidjela. Možda sam lepo vidjela. Hrana. Naravno. Eti hrana. A hrana kao ima svuda po gradu. Odlično. Čak i u parku. Što kaže? Kaže, šta hoćete? Ne izgledate kao ulični psi. Dobro da nismo ulični psi. Hoćemo da kao neđemo put do kuće. Dobro. Mi smo dobri psi. Haha. Kaže, ne mislim da ćete se vratiti kući kao. Ovaj mi deluje agresivno, ne znam što. Kaže, kao recite ovom kao fancy psu, to jest meni kao...
Šta kao radimo takvima poput vas? Ovaj kaže kao pomažemo im, ovaj kaže kao ne kao. Ovi će nas pojedu ludaci jedni. Oni su normalni. E što su ludi nego što su kanibali. Begajte! A znači treba idemo tamo, dobro. A ne znam, bukvalno piše da treba da idemo. E, znači što ima ovo ovamo. Ajde uzmemo ovo. Ima i hrana ovde, nice. Nemojte mene, ups. Nemojte mene, please, hvala. Ovo mi delo je kao da će bude loše. Ovo mi delo je kao da će u neki ćošak da nas... Ovo jedan je izašao. Pokutalo sam mi ovo, nice. Da. Kaže, ha, ha, ha. Nemate gde da idete. Ups. Da, bukvalno smo ga nagrabusili. Imala smo neke gluposti, dobro. Što je ovo? Kontrola životinja. Dobro. A ovi hvataju, verovatno, kao te ulične pse. Kaže, kao ja ne bih voleo da budem vi. Sada. Kaže, kao mora da postoji nešto da bismo mogli da uradimo. Aha. Ovo smo razbili. Pita kao, gde ti misliš da ideš? Idem, čovječe, što te briga da jedem? E. Pobegu ja. Dobro. Što znači, ja već pobegla kao. Kaže, o ne. Gde je ona? Nisu ovdje uhtjeli. My god. Uhvatili su je. A što ja ne mogu dalje da idem? Ups. Ne, uhvatili su je. Dolazim da te spasim. Dolazim djavola moga, ja bukvalno ne mogu prođem. Ajde pratimo kao kamion, dobro. Ups. Aha, znači treba bežimo od njih. Samo što bi ja ide pokupim ovo usput. A da oni me kao ne vide, oni su čoravi inače. Da, ja bi se ono volao pokupim ove sitnice. Mislim, sigurno mi nešto znači, tako da kao da. Ok, ja sam čorka. Dobre. Dobre, bila je blizu, bila je blizu. Aha, ovo je kao ta životinska kontrola. Hoće da ju spavaju, ne! What? Moram da uđem unutra, da, bukvalno, znači neće će u moju drugaricu da uspavaju. Ali kao čekaj, možda bude opasno. Ovdje imamo vent, kao ventilaciju, dobro. Možda bi mogla da uđem tu kao, a da me niko ne primeti, ali kako? Kaže, brzo, moramo da kao smislimo. Ma ja bi ušla pravo ovdje. Ovo se vjerojatno kupuje za Roblox, ok, klasika. Kao ne možemo da gubimo vreme. Uleći! Šta mi se... Ova spava čurka jedna. A ja sad ko idem polako, a? Dobro, čekajte. Backroom, gdje je backroom? Pomislim. Znate šta, ajde ja da prvo pokupim ovo, svakako je ovo igrica. Ne. Kaže, a... Mislim da nas gledaju. Ne! A Slicer je... U fazonu rekao kao da je kasno.
A kaže, ja ga pitam kao, čekaj, kao, zar ti ne treba da budeš mrtav? I kaže, ovaj kao, da, trebao sam, ali što si uradio kao da mi pomogneš, kao ti me mrziš, kao i svi ostali? Kaže, kao, kao njega je prihvatio ovaj kao loš, ovi loši. I on sad radi kao zao posao za njih. Ne, on se okrenuo u zloj strani. Ne, oh my god. Ovdje njega da grijeća nema, ups, ne baš. Ne, ovaj nije normal, on je poludeo. On je prešao na zlu stranu. Oh my god. A pa kako ja njega bre, što ja da radim s njim? Ja jedem. What? Ovo je lud. Oh my god, vrtim se u glavi. Lud, odvrtim. Okej, hoće li stati ovo? Aha, vrtim se u glavi. Kaže kao prekini da se kao opireš. Naravno da neću prekinuti da se opirem. A bukvalno kakav tupac, nikoga nije mrzeo. Jadan, baš mi ga je žao. Ali on je odlučio da ode na zlu stranu, bukvalno nikoga nije tero. Kakav ludak. Kakve moći on ima. Ovi ludaci zli su mu dali neke zle moći, jeste vidjeli? Samo je fora, idemo u krug ovako i ne može nam ništa, okej? Okay? O, oh my god. Ovo je bukvalno nije normalan. Meni se opet vrti glavi. Ali ne mogu se se okrenem, mislim mogu ovako, bar ajde kao malo će da mi bude lakše. Kaže, dosta je bilo igara. Kao vreme za tvoj kraj. Ne. A ja sam htjela da mu pomognem. I on je postao zloća. Baš mu nije fora. Ali brzo ovo sad, ljudi. O! A! Da, meni se opet vrti u glavi. Sad ima obje majke u isto vreme! What? Ču li ja preživjeti ovo, ljudi? Oh my god! Mi se vrti u glavi. Kao ja malo obrnem, ali... Nije lako. Begaj. Kaže, skloni se! Ovo ne može da se desi. Ne! Ne, on je na kraju jedan upao. Ne, baš mi je žao, iskreno, možda je mogla se popravi. Kaže, može neko da mi izbavi odavde? Da. Ma kako? Ne, žao mi je tog slicera, iskreno. O! Šta radite kao van kaveza? Ne! Još ću vas. Tu što je baba! What? Kaže, kao tražila sam i svuda. Kaže, jesu to vaše životinje, gospođo? Kao vaši ljubimci? Kaže, da, naravno su to moji ljubimci. Kao, i molim vas se, možete, kao, rekla je fazonu kao izvinjavam se, ali mi napuštamo ovo jezivo mesto. Ali što ćemo s ostalim životinjama? I što bi bilo da je baka uzela ovog slajsera? Kaže, kao drago nam je da smo mogli da vam pomognemo.
kao ovi ljudi su zapravo... A baba ih je prijavila! Jao, baba ih je prijavila i sad su ih uhapsili! Znači, uhapsili su te ljude koji su zapravo kao ubijali životinje. Bravo, baba! Oh my god, baba je zapravo najjača! Evo nas nazad kod babe. Hvala ti, bako! Ali dalje mi je žao malo ovog slajsera, iskreno. Ja mislim da je mogu možda da se popravi. Najiskrenije vama da kažem. Pa ja baš verujem u druge šanse i mnogo mi je krivo što je... Što je sve ispalo tako kao što je ispalo. Ali s druge strane šta da mu radimo, ljudi? Možda neki ljudi stvarno i ne mogu baš da se poprave. Najiskrenije, ne znam. Ne znam, svakako mi je žao, zato što... A mogu da otvorim ovo? Ne mogu, okej. Mogu da jedem ove VM naša maca. Tako da mi je baš žao, iskreno, ali... Dobro, baka je na kraju, znači, pozvala policiju, a... Znači, našla ih je. To su bili neki kriminalci. Znači, koji mrze životinje, tako da je to super. A ja kao idem sad i kupim sve ovo. Ne znam što, iskreno. Zanimljivo mi, bukvalno. Ali da, mislim, zanimljiva igrica, iskreno, nije loša. Ocena 7 od 10, znate šta, nije loša stvarno, ali nije ni kao da sam se sad nešto borila pretjerano s nogu, je me razumete? Znači, kao, okej je igra, a mogu da skočem malo nezgodno, ove merdevine su napravljene nezgodno. Ali dobro da, znači, policajac sam je pomogao isto, tako da respekt, iskreno, za Pandura. Super, super, mislim, dobra je igrica. Dobro, ne, nije loša, mada bio mi bolje onaj daycare, iskreno. Što sam čulo? A bio mi bolje daycare, tako da leave, idemo nazad. I što sam htjela da kažem? Sad možemo da igramo što drugo, a šta ćemo da igramo? Realno, znači ljudi, ako niste gledali prošli live, znači ja sam resetovala kao svoj restoran, ne me razumete. Gledajte koliko sam brza, tako da nemamo ništa sad u našem restoranu. Kao sell sushi, nemam što mu prodam. Prodam mu maglu, bukvalno. Bukvalno. Okej, kao što vidite, došli smo do ovde. Kupila sam ono da možemo da donosimo po dva ova. Tako da će nam sad restoran raditi malo brže. Work time NPC-evi će da rade brže. Ovo ćemo da kupimo isto jer nam ne košta puno. Kupit ćemo i ovo, bla bla bla. Ok, šta smo kupili, ja nemam pojma. Kupili smo ovo da imaju kao više mesta. Što je, mislim, super, zašto ćemo sad moći. Mada trebala sam i ovo za nošenje da kupim, da bude veće. A dobro, imamo zapravo menadžer, imamo sve, tako da će ovdje raditi punom parom. Ja sam iskreno prezadovoljna. Ubožavam ovoj sushi, ne znam što. Jedino što mi se ne sviđa je grafika. Iskreno, nije mi nešto. Prvo da vam kažem, više uvijem onako kao malo childish grafiku. Znači, neko malo kao detinjastiju grafiku, to se tako naziva u principu. Mada, ne ti šta, na kraju krajeva nije ni bitno. Ja treba ovo njima da napunim. A šta ti požuruješ tu čurku jedna? E, sada uzimamo ovo i prodajemo naš sushi. Hvala vam puno. Dobro, naravno vraćamo se vamo, dodajemo tamo gde fali. Uzimamo 18 ovih skupljih, okej. Šta bre, ne otvor mi sad cije, ne lupaj, okej. A što mi sljedeće možemo kupimo? Šte, ljudi, ja nemam pojma. E, sushi šefa ovog. Hire researcher i šta još? Aha, dobro, kupili smo neke dekoracije, kupili smo neke gluposti. Dobro, znači kupili smo ovo, sad će nam trebati još para. Dobro, znate šta? Ovo će traje 6.000 godina. I da znate što me malo nervira kod ovoga, što je ovaj hud kao ovako ogroman. Mislim da bi mogo da bude lagano dosta manji. Ali s druge strane, stvarno ne znam što su napravili toliki hud. Ne bre, ovo liv. Teško sam kliknula ovo. Mislim da je hud prevelik. Daily gift. Claimed, claimed. A što treba claimujem? Mini sushi boss table. Šta god. Ready 20 cash. Dobro. Mislim, 20 cash-a, brate, što da ne, realno. Što da ne dobijem 20 cash-a? Samo ovdje mi zabušavaju, koliko vidim. Radite bre, to malo brze. Dobro, iskreno nije bila loša igrica ova sa psima, sviđa mi se, samo mi naravno nismo probali još sve ending jer kao što vidite ima različiti završetaka, bla bla bla, što mi se također sviđa. Tako da zanimljiva, a što mi imamo smeće od nas od lokale, eto tek sad vidim. Oh my god, znači pravo život tu bi vas razbili, da radite tako i da ostavite smeće.
iskreno. Što sam ja htjela? Ne bre, ovo, odakle mi 400 robuxa? Mislim, imam. Ali nemam baš na bacanje. To se da kažem, ok, hoćete sushi? E, hvala vam, znam da hoćete, naravno imam najbolje sushi u gradu. Tako, idemo spavanje. Ok. Zatim treba isto još malčice da dodamo, čisto da ne bi stala proizvodnja, razumete? I mislim da bi trebalo još malo dodamo u ovaj. Ali kad smo se već vratili, pošto je mnogo daleko, stavimo i ovdje. E, big ovaj, na što liči ko suši. Radnik prvi, radnik drugi, radnik treći, sve imam ljudi predobro. Samo što ću ja morati da im budem restocker, zato što, kao što vidite, oni nemaju. A ovaj suši mi je sad najskuplji, jel tako? Tako da, mislim što da ne. Svi rade, menadžer, e, ovi su nas zvali dovoljno para za menadžera. Jedino što nam, koliko ja vidim da fali, je restocker. Ajde. Odlično, morala bi i ove malo da poguram, jer kao što vidite, i ovi su sporači jedni. A da, ovo je već prazno, bukvalno. Mislim, aj, kao te ne donosi više para. Ovo nam za sad donosi najviše para. Tako da stavljamo mi sušije tu lepo, ko ljudi. Ajde, ajde da radite. Tako je, idemo opet vamo. Znači, ovde. Joj, kao što vidite, već je prazno. I ovdje je prazno i ništa ne rade, sede tu koludaci neki. Samo treba ovo za kao nošenje sušija da povećam, to treba da kupim, zaboravila se kako se to zove. Mislim, vidjet ćemo tamo, svakako nije ni bitno. Znate šta, mi smo imamo napoj, da idemo prodamo i sušije, pošto je ovo baš skupo. Ići ćemo sad vamo da kupimo sve. Šta je ovo, ovo je brada, okej. Znači, izgledalo mi je jezivo. Network time, sushi space, carry space. E, mislim da je to fora. Koliko sad ovih nosim? 3. E. O tome vam pričam. Znači i onda kad i kupim ovog restokera, e me razumete, znači on sad donosi po 3 komada i znate, možda posao tako je. Pro menadžere, vidjela sam te, savršeno, dobro. Treba ovdje da dodajemo isto. E me razumete, sad imamo tamo restokera, a doduše ovi vamo su spori, ne znam, to može se kupi kao brzina. Mislim se to ipak kupuje robuxima, definitivno, tako da mislim što da radimo prosto tako je igrica. Aha, ovo je već donala i kao tu nešto trabunja, okej. Aha, su nešto trabunjaju, dobro. Znate šta, uzimam ovih 17, ovih nigiri sushija, super. Znači, ja sam lično zadovoljna. Imajte lupati, dobro mi je sushi. 4000, ja zadovoljna, iskreno vama da kažem. Jed basement 5 miliona, ja ne znam dakle vidi 5 miliona, ali ljudi nisu normalni, dobro. Dobro, opet imamo neki, imamo 7, ali verovatno su se, pa da, ovih imamo po 50 komada, predobro. E, hvala vam. Treba će nam još, vidi ovo. A da, ovi koji su dalje, sada nemaju, njima je prazno. Dobro, imamo sad ovo. Okej, vi ste kupili malo pre, vi ste nam verna mušterija, tako da dobijate. Neko spava. Spavanja. A, nešto sam kliknula, nije ne bitno. Imamo ove i idemo dalje da kupujemo. Predobro. Ok. Mada, kažem, mogla bih možda i opet ove malo da poguram. Evo vama to tu i to tu i čao. Ovi su full, ovaj konvojer. 7500 za prvog radnika. Bra. Tako je, ja ću malo isto da vas ovim potamburi. Zašto trolujete, ne radite ništa. Dobro, daily gift, imamo ovaj gift, dobro, imamo ovaj gift i ovaj je sljedeći, volim tako te neke male poklončiće, mislim da svi rano volimo poklone. Buy expansion, lol, može, dobro, mada nismo završili ni ovaj, ja sam htjela ovo da uradim. Sigurno sve potrošilo, naravno se potrošilo. E tako, da imate da radite, a ne da tu trolujete. Ok, 10 ovih skupi sushija. Ok. Hvala vam. Zatim. Da vidim ja kakvi su ovi sa brzinom. Sporači jedni. Ok. Idemo, prodajemo dalje. Samo go next. U principu, dobro. Treba će nam dosta para za one. To sam bar primetila. Znači, bukvalno će nam trebati, mislim, prvi radnik je košta 7500, kao i svaki sljedeći bude što skuplji, mislim, kao sve skuplji i skuplji. Za ovo nemamo para, znači kupimo ovak, još 11.000 i ovaj drugi vjerovatno isto košta 11. Tako da,
Dobro, ništa od ovoga. 13. Ok. Ovi kao sad kukaju jer sam im ja napunila ovo i oni kao nemaju... Nemaju da stave to. Ljudi, samo vi radite. A vidite ovi recimo. Znači oni... troluju. Ali dobro, polako. Ovako. Znači imat ćemo za onog jednog sledećeg radnika. Prodamo ovo, imat ćemo i... Gospođo, vi volite jedete suši isto kao i ja. Tako da uživajte. Šta ja vama da kažem? Evo, ako ovo napunimo, ona donosi više parica. Zatim, šta kaže? Treba nam 30.000. Dobro, idemo da prodamo ove. Nisam baš zapamtila koliko... Ček, znači imamo 13 nigirija i dobili smo... Ko će da računa, ljudi? Znači, jedan košta oko... Ne mogu. Ne mogu, verujte mi, previše sam umorna za to. Okej, okay. Mislim nije izgovor, ljudi, verujte mi, samo nije izgovor. Okej, okay. U stvari ne treba da im odajem više, bukvalno su sad dobri. Treba će nam oko 10.000, ali tako? Tako da, mislim, možemo, aj, malo ovoga da dodajemo. Čisto što da ne. Dobro, 18. I sledeću turu da prodamo i trebalo bi, kako dobro skin. I trebalo bi da imamo dovoljno para, jer ovi što kao istražuju, oni su već super, do 14 komada. Trebalo bi da dobijemo oko 3000, tako je menadžer ko sam udaraj. Udaraj pavijane, znači ne rade ništa, troluju tu. Imaš moju dozvolu. A vidi, ovi spavaju, nisu ni krenuli da rade. Zamislite! Nisu se ni zaposlili. Pavijani jedni, ej. Ej, već zabušavaju. Znači, katastrofa. Gospođo, vi ste nam verno mušterija, hvala vam. Daily gift, dobro. Da, moramo sad ovdje da radimo kao restocker, zato što restockera nemamo. Znam da ne mogu to da priuštim sebi. Neću to da uradim, nego hoću da prvo završim sa ovime. Tika, ovaj sad ću te razbiti. Že? Plaćam te ja za džabe. E, ovaj sad treba da košta dosta, tako da nam treba restocker barem. Aj, ne troluj. Okej. Okay. Mada mislim da nemoj dalje para za restockera. Znači da prodajemo sve ove koje imamo. Morat ćemo da im popunimo malo. Ovaj ode ispred nosa, to nije baš lepo, ali dobro. Znači samo ovaj ćemo da dopunimo, jer koliko vidim taj jedini u problemu. Okej, okay, naravno moram da punimo i ovo. Jel imam para? Nema. Dobro, sad ćemo skupiti još malo. Okej. Dobro. To je to. Evo ga. Ja kupim pogrešnog. A već sam bila prošla tu jer sam videla kao da ću imati problem. Ja ću jer kopi zaposlim pogrešnog. Znači imamo 25, to ih nije malo. Nema veze, kad prodam ovo, verovatno ćemo imati dovoljno parica. Što su svi jako daleko. Hej. Baš nije fair. Nama se još malo završava live, ali imamo ovo, morat ćemo još jedan, ali stižemo, stižemo, stižemo restokera i onda smo celu tu sekciju završili, gospođice. Mojte lupati, kupili ste te od 30 dolara. Sam prodala, mislim da ja sam, čim imam ovoliko para. Gift, ajde klančiće, plaši. Oh my god, preslatko. Iskreno preslatko. Ja zadovoljna. Znači, volim te plišane igračkice. Ne znam za vas, ali meni su preslatke. Šta ovdje imamo? Ovdje je sve u redu, sve je puno. Ovaj deo zabušava. Mada što je najče kod ovog dela, on mi sad već donosi toliko malo para da ja ne znam da li je vrednost. Ja mlatim oko toga. Evo, sve možemo kupiti sve ovo. Ovo smo maksovali, ovo možemo da kupimo, jer imamo para za ovo sledeće nemamo. Imamo para za ovo već nemamo para, dobro, nema veze. Mislim, kao, pitalo mi to da maksujemo, ali ne moramo sad kao da žurimo, sad trećujemo, jer me razumete. Znači, to ćemo vremenom, ali realno je bolje, mislim, zato što kažem vam, em brže rade radnici, em imaju više mesta, bla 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 bla, tako da je to, to je, mislim, poželjno, realno, što pre završimo. Srbi me nos, nešto. Samo što neću da kinem, a neću da kinem, me razumete. Ima jedan, opet mi srbi nos. Koji mi je džavo? I ovaj. Dobro, sve smo maksovali. Claim gift, nema, 4 minuta, ovaj neće, ovo će claimujemo zato što nam je daleko. Unlock second floor.
A da, ovdje mislim da ne možemo još uvijek zato što moramo kao po redu da idemo, šta god. A! Imamo opet kao majmunčina. Što je najče, da, mi smo definitivno završili što se tiče ovog live-a. Tako da, ljudi, što da vam kažem, osim hvala vam što ste gledali. Obavezno, ostanite uz naš program. A mi se vidimo na sljedećem live. Ćao!